Honey, baby, дочь до попи ему пичи заедно любови, и мам не по сюрприз за тебе. Дочь, бебо, идемо. Йой, муда рутава не зно, кошу не испекла, постори доне, кошу не зно испекла, йой. А мураш крнку не злаку тебе, мураш крнку не злаку не можди, постори доне, йой. А не меренга тут виджат, не меренга тут виджат, могла би га киди са тудовит, могла би га киди са тудовит, жвалје мури, развол, твако не бога, мати, дали е ракија, одмови, одмови, купио најновију свеју ролју и спрљу, прдио, смрдио, а не мере стола, стола не мере за пеглање узет, ја виđем де бар стој, ја се присаметила ко бикино би смиле, исто бикино би смиле, само што под не љубим дол, јебо те матију чојка виđе удоји се, не удоји се никад, не удоји се никад, че ни ше вола, удоји се там некад, с 40, склепај дијете пред климакс, удоји се, касно, коју годину га гледаш, оде он, оде и ти раохацте, a nije ovako udoaj se mlada i cijeli život trči, krkljači, opet ne valjaš, dobro je tu, inako će rakiju mi spodljati, bježi tam.